Nemate pojma, Kosta. Kosti. 16 godina smo radili zajedno. Velike su šanse da mu se pamćenje nikada ne vrati. Šta smo radili? Ono što je država od nas traži. Znaš ti ko sam ja? Znam. Ne znaš. Inače ne bi bio. I Sonja i Miloš su ubijeni onda kad si ti ranjen. Meni su dali tu istragu. Znao sam da moram da radim brzo, jer vaša služba ne voli kad im se drugi mešaju u posao. Ja sam bio ubica. Bio si profesionalac. Profesionalni ubica. Profesionalni vojnik. Plašim se. Čega? Sebe. To je čovjek koga si pratio pre nego što su pokušali da te ubiju. Zbunjuješ me. Drugačiji si. Čini mi se da me sad vidiš, a pre mi se činilo da me uopšte ne vidiš. Stvarno si dobar ako si uspio dobro da stigneš. Ocenio sam te. Izgubio si ti pamet, a ne pamćenje. Znaš ti koga si ubio? Ko hoće mene da skenja? Ko hoće da nas preuzme? Ja sam ti najbolji prijatelj. Tamo nevinih nema. Sam si ušao ovo, ja te nisam terao. Nema nazad! Obećao sam ti istinu. Ostao je još samo 4. čovjek. Što je tebi toliko stalo, isti? Recimo da mi je svega dosta. Recimo da je sve ovo laž. A šta ako nije?